Pate one šape, ko te spasavaju voz. Chase i Abel su sređivali igralište u pesku na avanturističkoj obali. Abel je punio igralište novim peskom, a zatim je napravio peščani bager kako bi se deca igrala u njemu. Bravo, Abel, rekao je Chase. Šta da ti kažem, ja sam kucar graditelj, rekao je Rabu. Umeđu vremenu, Katie i njena maca Kali su u vozu i vraćaju se kući posle posete Katie na bake. Kali pokušava da dohvati kesu sa poslasticama. Izvini, Kali, rekao je Katie. Baka je napravila ove poslastice za patrone šape. Odjednom voz je počeo da se trese. Gomila kamenja je na šinama. Voz je morao da stane. Kate je pozvao Rajdera o pomoć. Patron šape stižu, rekao je Rajder. Nijedan posao nije toliko velik za male kuce. Rocky i Marshall, Zuma i Sky su igrali futbol kada se upalio signal. Patron šape u osmatračnicu, oglasio se Rajder. Sve kuce su otrčale u kontrolnoj sobi i postrojile se u svojim uniformama. Patron šape su spremne za akciju, rekao je Chase. Ryder govori patron šapama da je voz zarobljen na starom mostu. Moramo da vratimo Katie kući, rekao je on. Ryderu su potrebni Rabo i njegov bager kako bi otkopali kamenje, kao i Rocky i njegov džubretarski kamion kako bi prevezli kamenje. Hajde da kopamo, rekao je Rabo. Zeleno znači kreni, zavario je Rocky. Patron šape u akciji! Ryder, Rabo i Rocky su se dovezli do mosta najbrže što su mogli. Katie ih je čekala u vozu i bila je presrećna što vidi svoje prijatelje. Ryder i Patron Šape su stigle, Kali, rekao je Katie. Ali Kali nije ništa čula. Ona je napolju posmatrala galeba kako jede ukusne poslastice. Zatim je skočila kroz prozor vagona. Rajder i kuce su posmatrali teren i proveravali da šine slučajno nisu u kvaru. Šine su u redu, rekao Rajder. Moramo da raščistimo kamenje kako bismo mogli da skorimo voz sa mosta. Hajde da kopamo! Rabo u akciji, zavario je Rabo. Upotrebio je svoj bager kako bi prebacio kamenje u Rokijev kamion. Ryder se sjurio nizbrdo kako bi bacio pogled na most. Rocky! Ryder je rekao preko svog mikrofona na kacigi. Stub je napukao. Ako se pomi, voz će pasti. Možemo da tu premo most jedimo od ovih stabala, rekao je Rocky. Ali moj kamion ne može da siđe dole, previše je strmo. Potrebna nam je još dodatna pomoć ostalih patronih šapa, rekao je Ryder. Ostale kuce su posmatrale akciju spašavanja na ekranu kada se odjednom na ekranu pojavio Ryder. Chase, rekao je Ryder. Potrebni ste mi, ti i tvoje vozilo na mostu pre je moguće. Chase je spreman, zavario i skočio u svoje policijsko vozilo. Spremni za akciju. Kada je Chase stigao, Ryder i Rocky su vezivali kanal oko ogromne snog stabova. Ćao, Chase, rekao je Ryder. Potrebna nam je tvoja dizalica kako bismo spustili stablo ispod mosta. Iskoristit ćemo ga kako bismo napravili potporu na mostu. Chase je privezao stablo za dizalicu. Zatim je Rabo iskoristio svoj bager kako bi gurnuo stablo preko ivice brda. Na dnu breda su Ryder i Rocky postavili stablo na svoje mesto. Ovako je super, rekao je Rocky. Izdržat će dok
ne sklanjamo voz sa mosta. U tom trenutku dobijaju poziv od Katie koja se nalazi u vozu. Kao je nestala, rekao je Katie. Bez brige, Tracy će je naći, rekao je Ryder. Mjau. Kao je bila na vrhu vagona, nadajući se da će ukrasti hleb Galebu, a onda se odjednom okuzala. Mjau! Zaplakala je Kali držeći se jednom šapom za vrh vagona. Srećom, Chase ju je primetio između vagona. Kali, ovde sam da pomognem. Samo se uhvati za moju šapu. Je! Patron šape su raščistile put i Kali je ponovo na sigurnom. Voz može ponovo da se kreće. Kasnije su Katie, Ryder i Patron Šape bili na igralištu. Hvala Ryderu, hvala Patron Šapama, rekao je Katie dajući kucama s njihove specijalne poslastice. Nema na čemu, odgovorili su kuce. Kad god bude bilo problema, samo zovi u pomoć. Kraj.